Wow, kakva lepota! Pa to je aksolotl. Hajde da te vodim kući, tako si sladak. Kako si? O ne, tužan je i nedostaje mu velika voda. Ne sviđa mu se akvarijum. To nije u redu. Hajde da napravim jedan veliki akvarijum za tebe. Treba mi neke stvari iz kuhinje. Ovo i ovo. Ispašće tako dobro. Da. Šta? Čekajte, gdje su vrata? Šta je bilo ovdje? Odlično. Ova veličina je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti akvarijum za mog slatkog aksolotla. Treba samo zalepiti sve zidove jedne za druge. O da, super! Gledajte, ispalo je odlično. Mali, kako ti se čini? Trebaju ti kamenčići? Tačno! Kako to odmah nisam shvatila? Okej. Sad ćemo ti dovesti lepo kamenje u akvarijum. Odlično, vidi. Imam ceo kamion kamenja. Tako je lepo. Sipat ću sve u akvarijum. Da. A sad ću nasuti čistu vodu. Aha. Otvorit ću flašu i sipati sve u akvarijum. Što? Ispostavilo se da je ovog malo. Šta da radim? Znam! Sad ću ukrasti malo vode od vatrogasca. Ovdje ima ogromno crevo. Super! Sad ću ga dovući do akvarijuma i sipati vodu. Šta? Ko je uzeo crevo? Možda je negdje izbio požar? A već sam tu. Sad ću napuniti ceo akvarijum. Da, uspelo je. Stavit ću još tablete za prečišćavanje i još jedan filter za vodu. A sada prebacujem aksolotla u veći akvarijum. Kako ti se ovdje sviđa? O, sjajno. Drago mi je što si zadovoljan. Ovdje ima sve što bi moglo da ti se dopadne. Ne zahvaljuj. Uživaj, dragi. O, šta sada želi moj aksolotl? Dvorac? Zanimljivo. Naravno, pokušat ću da ga napravim za tebe. Prvo da se presvučem. Da, sedi tu i ne idi nigde. O, pa to je kamp. Ovdje ima toliko kamenja. Uzet ću sve. Da. A sad ću poređati krupno kamenje na dno akvarijuma. Da. Tako je. I još ću staviti ovdje jedan panj. Prelepo. To izgleda odlično. A sad ću uzeti papir i iseći krug. Da. Sklanjam ga. A zatim ovdje ubacujem cev. Zalepit ću kamenje na cev. Imam svakakvih. A tu ću pričvrstiti kamen sa portretom mog aksolotla. O, kako je slatko! Dakle, hajde da stavimo kućicu za aksolotla u akvarijum. Vidi šta sam napravila za tebe. To je tvoj novi dom. Što? Hoćeš u japanskom stilu? Dobro, bit će urađeno. Dakle, treba iseći potrebne oblike od kartona. Odlično mi ide. A zatim lepim sve delove zajedno. Uspelo je. Posle ću obojiti sve farbom. Jao, kako lepo ispada. A sada stavljam ovu kulu u akvarijum. Eto. Što? O ne. Papir se sav raspao. Fuj. Okej, onda ću naručiti preko interneta specijalnu kulu za akvarijum. Evo odgovarajuće varijante. Hvala.
Raspakovat ću. Wow, kako je lijepo. Hajde sve da sastavimo. Aha, i eto, ostaje samo da se ofarba. To nije teško, brzo ću raditi ovo. O da, mnogo mi se sviđa da farbam. Ekstra, ispalo je prelepo. Posljednji dodir i eto. Gotovo. A mogu staviti ovu kulu u akvarijum. Wow, mom aksolotlu se sviđa. Kako je to sjajno. Baš sam srećna. I ja tebe volim. Hajde da dodamo još dekoracije. Neka sve bude u japanskom stilu. O, ideja! A šta ako napravim neobično drvo, nego sakuru? Treba samo obojiti vodu u roze, mešam, a zatim umačem drvo u ovu boju. Wow, gledajte! Sve je postalo roze! Odlično! Tako definitivno izgleda mnogo bolje. Jao, tako sam srećna što je moj aksolotl zadovoljan. Vidim kako je srećan u svom novom velikom akvarijumu. Tačno, ovdje ima magnet. Da, odlično radi. Dakle, ukrasit ću akvarijum sa svih strana. I stavit ću lokvanje sa cvećem odozgo. Baš mi se sviđa. Sve izgleda savršeno. Znate, ja bih sama živela u takvom akvarijumu. Mnogo je dobar, zar ne? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Nadam se da će vam se dopasti moj rad. O ne, šta je bilo, aksolotle? Jao, hoće da jede? Ups, na to sam skroz zaboravila. Pripremit ću ukusnu večeru za cijelu porodicu. O, povrće, uzet ću ga. Glavno je da mama ništa ne primeti. I žvaku i viršle. Šta? A gdje je moja hrana? Jao, skroz sam pogubljena danas. Mama ništa nije shvatila. Moram da idem? Ništa ne razumem. Moram ovo da istražim. Uspelo je? Mali, hoćeš možda šargarepu? Ne? Dobro. A viršlo? Ne? Okej. A ja neću odbiti. Ukusno. Ali sigurno jedeš žvaku, jel da? Šta? Ni žvaku? A jasno, onda ću je sama rado pojesti. Baš je ukusna. Napravit ću balon. Kako zabavno. Jao, uplašila sam aksolotla. A šta ti onda treba? Hajde da saznamo na internetu. O, našla sam. Jao, trebaju mu crvi i ribice. Jasno, idem u prodavnicu. O, našla sam. Tu se nalaze morski plodovi. Da, super! To mi treba. A sada treba iskopati crve. Fuj, kako odvratno. Gadno, ali šta da se radi? Treba nahraniti mog aksolotla. Prvo ću ti dati ovu kozicu. Hajde, jedi, dušo. A sada uzmi crva. Prijatno. Kako super. O, toliko si se najeo. Izgledaš smiješno. Miley, hoćeš da mi objasniš otkud nam je akvarijum u kući? Šta? O, ko je to? O, tako je sladak. Ali ko je to uopšte? A? Pa to je aksolotl. O, tako je dobar. Zdrav.
Bravo, dušo. Dobro, hajde da ga zadržimo. O, ja ću da te nahranim. Izvoli, dragi, to je za tebe. O, sa njim je tako zabavno. Miley, dušo, hvala ti što si ga dovela kući. Volim te. Ja tebe. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!